Ja bih hteo da ispričam priču za decu. Možete da dođete kod mene? Ne znam da li me čuju oni tamo s one druge strane. Ajde, dođite da vam ispričam priču. Neće? Jao. Pa kako ću ja da pričam sada? Na daljinu. Ja da protestiram. Dobro, šta sad da radim? Ništa, ja ću se vratim natrag, otvorena su vrata, sad će oni da čuju. Jel dobro? Pričat ću vam o jednom dečaku, u stvari jednom mladiću koji se zvao Martin. A Martin je živeo na jednom od Solomunskih ostrva. I jednoga noći, jedna večer, on je legao da spava kao i svaki drugi put. Međutim, sad se nešto neobično dogodilo. U njegovoj kolibi u kojoj je bio nije postojalo nikakvo svetlo. Nije imao nikakvu lampu. Nekada je znao samo da zapali sveću, baš kad mu je nešto potrebno i to je bilo sve. Ali ovoga puta probudio se i video je da je cela njegova koliba obasjana. A onda je video da kod njegovih nogu neko sedi. Jako se uplašio. Međutim, taj koji je sedeo je kazao, nemoj da se brineš, ja sam Martin i došao sam da ti nešto ispričam. I tako je ovaj mladić onako se povukao malo, pitao se, još uvijek je bio uplašen, sve je obasjano bilo svetlošću i kaže, hoću da ti pričam o Isusu Hristu. On nikada u životu nije čuo za Isusa Hrista. Ali počeo je da mu govori, bio je jedno pola sata sa njim, on je kazao, sada moram da idem, ali ja ću ponovo doći. I posle nekoliko dana, opet je se probudio, opet je bila ista ta svetlost, opet je bio isti taj koji je rekao za sebe da je Martin i pričao mu je dalje još o Isusu Hristu. I tako je prošlo 3 meseca. A onda mu je kazao, znaš, postoji još neko ko može još da ti govori više, ali koji će ti pomoći da upoznaš zaista cijelo Sveto pismo i da pronađeš spasenje. Ali moraš da odeš na jedno drugo od Solomunskih ostrva. I ali nemoj da brineš, ja ću ići pred tobom. I kad je pao mrak, Martin je išao ispred njega i on ga je pratio, išli su kroz džunglu. Slušao je on razne krike, raznih životinja koji su bili tu, koji su bili i uznemireni kada su oni prolazili, ali Martin je kazao, nemoj da brineš, sve će biti u redu, mi ćemo stići do misionarske stanice. I posle 5 noći su stigli, samo su putovali noću jer je Martin ga je vodio. I kad su stigli tamo, on je upoznao jednoga misionara kome je kazao, ja hoću da mi govoriš iz Svetoga pisma. A onda je on počeo da govori, misionar da mu svedoči iz Svetoga pisma, on je kazao, ja to znam. Kaže, kako znaš? Kaže, Martin mi je kazao. I onda ponovo je počeo da mu govori o drugu temu, proučavanje Biblije, kaže, i to znam. Pa kaže, kako znaš? Pa kaže, Martin mi je kazao. Pa kaže, dobro, a ko je taj Martin? Pa kaže, Martin je neko koji je došao noću i kada je došao kod mene, cela moja koliba je bila u svetlosti. Imao je krila i mogao je da leti. Onda je misionar razumeo, pa to je bio anđeo koji mu je govorio osnovne istine Svetoga pisma. I taj mladić je ostao još jedno određeno vreme u našoj adventističkoj misionarskoj stanici, učinio je zavet sa Bogom i vratio se natrag u svoje selo da bi im pričao o Isusu Hristu i onome šta je on učinio za njega. Bog ima razne načine, pa čak i da preko anđela samoga posvedoči
o istini koju možda taj mladić nije imao drugi način da sazna. Evo, to je bila priča za decu, a vi stariji ste, i vi ste slušali malo, ali tako? Dobro. Pričam vam o čoveku koji je imao, znate kako mi to kažemo, jako dugačak jezik. Non stop je pričao. I ne samo da je pričao, nego je veoma brz bio, jer kada god je bilo potrebno nešto da se kaže, on je brzo, kao, kako mi to kažemo, kao iz topa odgovorio. Pretpostavljate o kome govorim? O Petru. A teško je, znate, ne zavoleti Petra, bez obzira što je bio takav kakav jeste. Jednostavno, on se nametao, on je uvijek bio brz, on je uvijek bio prvi, on je gledao da u nečemu bude prvi. Ali znao je često da potone, i to veoma duboko. I naravno vidimo jednu veliku promenu u njegovom životu. Mi bi sada mogli da govorimo o raznim ljudima koji su doživljavali promenu i u Starom i u Novom Zavetu. Kada čitate Veliku borbu, onda vidite šta su doživjeli i Jan Hus i Martin Luther, Jeronim Cvingli, mnogi ljudi koji su doživjeli promenu u svom životu. Nisam vam rekao prošli put, sad sam se setio i ispričat ću vam to, kada smo posjetili suprugu ja Edinburg, eto pre mjesec dana, tada sam zamolio našega zeta da odemo u Edinburg na jedno posebno mesto. On je pitao, dobro, pošto nikada nismo bili, onda je naša ćerka Andreja napravila plan šta bi mogli da vidimo, ali ja sam kazao, postoji jedno mesto koje hoću da vidim. A to je grob Johna Knoxa. I znao sam da ima, i ukucao sam, znate, da bi ipak imao orijentaciju gde se nalazi u ChatGPT, i tada mi je rekao da je to pored jedne crkve i da se njegov grob nalazi na parkingu iza crkve. I to mi je bilo malo neobično, ali kada smo došli tu, vidimo crkvu gde je parking i iza tamo se nalaze parking mesta i na parking mestu broj 23, slikao se, mogu da vam pokažem, se nalazi ploča dole na samome podu Johna Knoxa, njegovo ime, prezime, njegovo datum rođenja, odnosno godina i smrti. I onda mi je bilo, znate, malo onako žalosno, što je na tom mestu parkiran automobil. Znači, to je mesto za parking koji ljudi plaćaju. Pa barem su, po mom mišljenju, mogli da ostave to mesto prazno, da automobili ne, ali što samo vam pokazuje koliko cene ljudi ono što je nekada u prošlosti urađeno. Danas je sekularizam veoma prisutan. Da li je lako biti vernik adventističke crkve? Malo nešto je Petar, naš Petar, spomenuo danas u biblijskoj pouci. Da li je lako biti adventista 7. dana? Hajde, pogledajte kakav je bio Petar pre pedesetnice, a kakav je bio posle pedesetnice. I jer tek kada je video raspetog Hrista i kada je doživeo promenu koja se dogodila ne na dan pedesetnice, nego na onih 10 dana koji su prethodili pedesetnici, vidite novog čoveka. Potpuno novog čoveka. Što mislite, da li je Isus znao, kada je pozivao Petra da bude njegov učenik, kakvih nedostataka ima Petar? Da li je znao? Jeste. A zašto ga je onda pozvao u službu? Da li Isus znao da će ga se Petar odreći? Zašto je to uradio? Hajde da otvorimo Luka 22. poglavlje. Evanđelje po Luci, 22. poglavlje, i iz 22. poglavlja čitamo 32. stih. Luka 22, 32. Luka 22, 32. Isus kaže, no ja se molim za tebe, za da ne se namali tvoja ta, šta? Vera. Šta to znači?
Koji problem je imao Petar? Imao je dva problema. Jedan, imao je slabu veru. I znate šta je drugo? Nije bio obraćan. Imao je slabu veru. Isus kaže, ja se molim da tvoja vera ne prestane, i nije još uvijek bio obraćan. Pogledajte šta kaže u knjizi Dela apostolska Elena White. Posle njegovog pada, Petar se obratio. Kada se obratio? Posle pada. Pogledajte šta Bog može da učini sa onim koji je obraćen. Očigledno je Isus, kada je pozivao Petra, video potencijal u njemu. Video je šta on može da postane, i to je čak i citat u knjizi Čežnja vekova, gde kaže, Isus nije gledao čovjeka kakav jeste, nego kakav može da postane ako dozvoli promjenu u svom životu. Isus je gledao Petra, znao je njegove mane, pozvao ga je znajući da on može da bude promenjen. Znate, ja ne želim da budem samo adventistički pastor. Ja znam da to jesam. Ali ja hoću da budem promenjen pastor. Da li želite vi da budete promenjeni vernici crkve? To što je Petar bio Isusov učenik, još uvijek nije značilo da je bio promenjen. I gledao je Isusa svakoga dana 3,5 godine. I jeo sa njim, i slušao, i gledao čuda, i spavao sa njim, sve vreme je bio sa njim. Ali nije bio šta? Nije bio promenjen. Biti sa Isusom uz njega i ne biti promenjen, kazat ćemo kako je to moguće. I vidite da jeste? Petar je želeo da bude nov čovjek, ali nije imao snage. U određenim momentima, znate, on onako iskoči u nekim izjavama koji nas oduševljavaju. Kada Isus postavlja pitanje, dobro, šta kažu ljudi za mene ko sam ja? A jedni kažu da si Ilija, drugi Jeremija, neki od proroka. A šta vi mislite šta kaže Petar? Imate onoga, on prvi. Ti si Hristos, sin Boga živoga. I onda Isus kaže, da, to nisi ti kazao sam od sebe, to nije tvoje telo, postoji neko ko ti je to kazao, bio si nadahnut Duhom Svetim da to kažeš. I odmah posle toga, kada Isus govori o svojoj smrti, on kaže, a neće to biti sa tobom. Razumete? Pod kojim duhom je sad bio nadahnut? Onim drugim. I zato Petar je, znate, bio dobar čovek. Petar bio jako dobar čovek. Hajde da otvorimo Luka, 5. poglavlje. Evanđelje po Luci, 5. poglavlje. I vidjet ćete da je Isus tražio nešto od Petra, a to je da mu ustupi svoj čamac. I u 5. poglavlju čitamo 4. tekst. 5:4. A koga prekrati da zboruva, mu reče na Simona, odveslaj kon dlabokoto i frlete go i svojite mreži za lov. Dobro. A da li vidite da ovdje nešto čudno? Šta je Isus bio po svome zanatu? Stolar, drvodelja. Šta ima jedan stolar da uči ribara šta treba da radi? Razumete, pa ribar zna, Petar je bio od učenika, šta je bio najstariji? Pa on je znao šta znači ribariti. Kada se love ribe? Noću, dobro. Drugo, da li se lovi u plićaku ili u dubini? U dubini.
Na taj način je Petar prehranjivao svoju porodicu. On je tačno znao kada treba da se radi. Međutim, pogledajte, Petar je dobar čovek. On zna da nema logike u onome što Isus kaže, ali će ipak poslušati. I uradio je. I da li je bilo uspeha? U sred dana i u plićaku skupili su ribe veliko mnoštvo. Zato što je poslušao. Šta zaključujemo? Petar je velikodušan, Petar je poslušan, ali onda kada je video šta se čudo koje se dogodilo, on pada pred Isusove noge i kaže: idi od mene jer sam ja šta? Grešan čovek. On priznaje da je grešan. I onda donosi odluku. Isus ga poziva da ide za njim i on ostavlja sve. Ja sam se, znate, često pitao, a pošto je on bio domaćin, on je hranio porodicu, 3,5 godine, ko je hranio njegovu porodicu? Znate da je imao ženu, znate da je imao taštu, ko je hranio njihovu porodicu? Nigde nije zapisano. Ali on ide za Hristom 3,5 godine. A šta je sa obraćenjem? Još uvek nije obraćen. On će imati priliku da doživi nešto što mnogi nisu doživeli. Čak i od onih 12 apostola, samo 3 su imali prilike da čuju one reči: ovo je sin moj ljubazni, njega poslušajte. Gde je to bilo? Na gori Preobraženja. I to je doživeo. Ali još uvek nije bio obraćen. Možemo li da budemo nalik Petru? Da budemo vredni, da budemo poslušni, da se žrtvujemo, da činimo za Božje delo koliko god možemo, da priznamo da smo grešni, da smo postali vernici pre 3, 30, 50 godina i tu smo ovde u crkvi već toliko dugo, a da nismo obraćeni. Je li moguće? Znate, pogledajte sada obraćenog Petra. Idemo u Dela apostolska 3. poglavlje. Pogledajte šta Bog može da učini sa obraćenim čovekom. Dela apostolska 3. poglavlje. Elena White kaže da su išli u 3 sata posle podne na bogosluženje. I kaže, pre nego su krenuli u hram, interesantna rečenica, oni su bili udruženi u iskrenoj molitvi. Učenici su bili udruženi u iskrenoj molitvi. Ko je krenuo zajedno sa Petrom? Jovan. Njih 2 idu u crkvu, popodne u 3 sata na bogosluženje. Da li je Petar bio promenjen? Rekli smo da jeste. Pre je bio brz, prvi, on, znate ono, ja pa ja. Ali sada vidite sasvim drugačijeg čoveka. On sa Jovanom, znali su se oni odavno, jer su zajedno radili kao ribari. Ali sada Petar drugačije govori. Pogledajte 3. poglavlje, 2. stih. 3:2. Togaž nosa jedan čovek hrom od rađanje, nego go postavuva sekoj den pred hramskata vrata, narečena krasna, za da prosi milostina od onije koji vleguva vo hramot. Svakoga dana nekoga je doneo, on nije mogao ni da dođe svojim nogama jer je bio hrom, donose ga i on od ujutru do naveče samo pruža svoju ruku i prosi. Mislite da je jednostavno pružiti ruku da se prosi? Nije lako. Ali to je bio njegov život. Elena White nastavlja citat kada kaže: ovaj čovek je čeznuo da ga Isus isceli,
ali se nikada nije našao u Isusovom fizičkom prisustvu. Kada je Isus bio razapet i kada je umro, on je gorko plakao kao i Isusovi učenici, jer je znao da nikada neće moći da bude izlečen kako bi prohodao. I zamislite kakvo je to bilo obeshrabrenje za njega. Prvo, odbačen od društva. U to vrijeme su mnogo puta fariseji znali da kažu, ako je neko bolestan, to je zato što je grešan. Drugo, on je bio diskriminisan, jer nije smeo da uđe unutra u crkvu, kao onaj koji ima fizički nedostatak, nije mogao da uđe. Uvek je bio pred vratima, nikad nije smeo da uđe unutra. I tako, Jovan i Petar dolaze tu i on pruža ruku i oni prilaze kod njega i on očekuje sada, ako su mu prišli, sigurno će mu nešto će mu dati. Međutim, da vam kažem nešto. Toliko mi je drago da Petar nije imao ništa u svom džepu. Možda da je imao, nešto zvecka, nešto ima, ajde daću mu neki šekel, eto da dam svoj doprinos. Nego se dogodilo nešto drugo. 4. stih. A Petar zajedno sa Jovan se vgleda vo nego i mu reče, pogledaj ne. Pogledaj nas, je li tako prevod? Ok, odlično. Zašto? Do tada je Petar bio sebičan i samo mislio na sebe. A sada ne kaže pogledaj mene, nego pogledaj nas. I Jovana i mene. Njih dvojica, šta smo rekli prije nego što su došli u hram, šta su radili? Molili su se. Molili su se da ih Bog upotrebi. I sada se to dogodilo. Ellen White kaže, kada je Petar rekao da nema zlata ni srebra, na licu ovoga čoveka se videlo veliko razočarenje. Pa što da vas gledamo kada nemate ništa da mi date? Ali onda čitamo 6. i 7. No Petar mu reče, nemam ni srebro ni zlato, no što imam, to ti davam. Vo ime to na Isusa Hrista Nazaretot, stani i odi. Togaž go fati za desnata raka i go ispravi, a ne mu vednaš mu za cvrsna stapalata i gluždovite, pa skokna se ispravi i prorodi. Veoma interesantno, šta kaže tekst? Uzeo ga je za ruku i onda je čovek šta? Odskočio. Skočio je. Znate zbog čega sam to naglasio ove reči? Zato što se ova reč u grčkom jeziku odskočiti spominje samo još 2 puta u Novom Zavetu. A prvi slučaj je 14. poglavlje kada Pavle i Varnava se nalaze u Listri i tamo također su iscelili čoveka koji je bio hrom na noge. Isto kaže odskočio je. Jednostavno od radosti skočio je, ojačala su njegove noge. A treći slučaj je Jovan 4. poglavlje kada Isus razgovara sa ženom Samarijankom, onda kad govori o sebi da je on izvor žive vode, ponovo se spominje taj izraz, izvor koji izbacuje vodu iz zemlje. Vratimo se Petru. Ovaj čovjek je bio izlečen. 50-nica je donela svoj rezultat. Odnosno 10 dana pre 50-nice, jer se Petar kajao zbog toga što je prodao samoga Isusa Hrista, odnosno odrekao se samoga Isusa Hrista. Da li vidite šta može da se dogodi kada je čovjek promenjen? Jako je lako staviti masku na lice. I stavljam masku kada dolazim na bogosluženje. I svi vide i moj osmeh, i moju ruku koju pružam, zagrljaj,
ili neku lepu reč koja se upućuje, ali šta je unutra? Šta je unutra? Petar je bio obraćen. Interesantno da istoričari kažu da je izvan vrata, kaže da su se vrata zvala kako? Krasna vrata. Do hrama postojalo 17 stepenica. 17 stepenica. Šta mislite? Kako je hodao po tim stepenicama? Kada je odskočio i počeo, ja ne znam, ali po 2, možda 3 je koračao da što pre uđe unutra. I onda imate 11. tekst. 3:11. A bidejki toj se držeše za Petar i Jovan, siot začuden narod se sobra okolu niv, vo tremot narečen Solomonovon. Šta je sada bilo? Posle ovoga čuda, ljudi su trčali da čuju šta Petar ima da kaže. I šta se dogodilo posle njegove propovedi? Koliko ljudi je bilo kršteno? Molim? 3.000. Posle druge propovedi 5.000. Samo u Jerusalimu crkva je imala 8.000 vernika. Posle 2 propovedi. Zašto? Zato što je Petar bio obraćen. Dragi moji, ja stvarno hoću da budem obraćen pastor. I molim vas, ajde da ovih 8 meseci kako smo zajedno, neka budu iza, neka budu prošlost. Ja hoću da počnem novi život. Da počnem novi život. Pridružite mi se. Ajde da bude naše istinsko, pravo obraćenje danas. Jer znate, sutra nije naše. Ja sam rekao da sam stvarno istinski potresen događajima koji su bili u prošlosti. Mene su počeli da uznemiruju. Prvo je jedan mladi čovek sa 3 devojčice, 9, 11 i 13 godina izgubio suprugu. Iza toga imamo Đuricu, pre samo nešto više od mesec dana. Sada samo slušate, vi biste mogli, ja sam vam pričao ljude koji su meni bliski, Bogdan je kum naš, ja sam njemu kum. Bio sam na svadbi njegovoj kada je u Prilepu se venčavao. Pripremao sam ga za krštenje u Maruševcu. I sada, znate, ne mogu da prihvatam, ali jako me boli činjenica da je leukemija u pitanju koja odnosi njegov život. I vi možete da govorite o ljudima koje vi znate u vašoj okolini, vaša rodbini, prijatelji, koji, šta je život? Šta je život? Samo jedan trenutak i nema više. Zato budimo upotrebljeni od Gospoda. Budimo promenjeni. Budimo novi, Božjom silom, ne svojom. I da budemo upotrebljeni njemu na slavu. Amin.